Zakačio ga mnogo. Slučaj. Nemoj da otvaram sprej, kaže, novi. Evo jak malo vode. Može joj vidjet. Nagazi malo, nagazi, pod nos. Velikani, šangajskog fudbala. Zahvati gol. Thank you.
nerviraju kad ovi ne zna da sudi. Videlo se pre utakmice da ovi ne zna. Ne zna. Njihovi tela. Ovaj nije da navija, za neko nema pojma. Ako su šutili loptu u životu, ovaj ono da ovih ne računa, ali ova dvojica... Futbola užas. Ma ne, ovo, ja kažem, ja se pirao na gol, kada on treba da nosi loptu, tako se stoje. Malo di ti se gave. Niko je gleda šta radi, ovo, stiga futbola. Bravo, bravo! Karton ako nije ovo, ti druže, pri svesti, od te sudija. Šta treba majmune jedan? Šta jebi ga bre majmune jedan? Kad bi on razumeo šta mu ovo priča. Sad tek niš ne zna, jebi ga. Sad si ga utupio do kraja. I ona malo što je znao, radi gotovo. Pao sistem. Strašno. Mane, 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 uzmi vozem. Dule, pazi leđa, Dule. Ostani, Štef, ostani. Aleksa, kapitan. Aleksa, pet, pet. Pusti tamo. Slavene, dođi ti, Slavene, puki će tu. Aktivnije, gore, jače, ajde. Bravo, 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 ide, ide, ide. Bravo, bravo. Igre glavo, bravo, momče. Ujo, dubina, slobodno još, ajde još, ajde još. Ajde. Ovde je sudija, vijed je. Bliže, bliže! Bravo, Mare, bravo, Mare!
offside! Offside! Bravo, bravo! Ajde, Cane, tako je, bre, Cane, tako je. E, hvala, Bogu da ga sam. Ajde, namještaš lakat pa izgubiš loptu i onda je.
duela, izdrži duela. Nije mogu, da li je moguće? Izdrži snima, izdrži snima koje, nemoj to da da. Nemoj to što. Neće. Pa u fair play. Strašno. Vidio je da naš leži, pa zato. Bane, zađi napolje, Bane. Bane, idi napolje. Nemoj se zebavati. Šariću! Menjaj Baneta! Aruna!
On povuče ručno. Da, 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 Bome. Makar to znaš.
bravo, bravo. Ajde. Tako je, bravo. Pilja, pilja. Thank you.
pojeo kurac ili ne znam da ga našli da na kurcu. Ma vam, ne znam da ga našli. Kurac, on ili meni nešto da što je. Ali za ovo je tako. Vujic. Da, pa sranj smo god, zato što on je znao. Ja sam i dovoljim kuć, mi nema šanse. Pa joj, može bar x da Stefane, 105 je ovaj video, gdje se jedno šutere. I Peđa je neka prepucao balon. Da, ali pre je kosovo tako. Balun, balun. Igrali svi iz Kjeta u Kjeta. Druga svi igrali iz Kjeta u Kjeta.
Ne može biti offside, nemoj, si smešan kad nema offside. Thank you.
Ajmo Slavene! Sad! Thank you.
neko baci ga dole, koga jebe. Ajmo, agresija sad. Mare, mare, mare. Daj mu. Hvala.